A svi freelanceri u Srbiji sada imaju svoje mesto na internetu. Na novom portalu freelanceri moći će da brzo i jednostavno prijave prihode koje su ostvarili radeći kao slobodnjaci i uz povoljni poreski tretman izmire obaveze i ostvare pravo na penzijsko i zdravstveno osiguranje. Tokom jula freelanceri u Srbiji potrebno je da podnesu poresku prijavu za prva dva kvartala ove godine. Kako to sve izvesti i na najbrži, na najbezbedniji način objasnit će nam Ivan Radak iz Naleta. On je naš prvi gost ovog ponedeljka. Dobro jutro i dobro nam došli. Ivane, najavljivali smo već da sve startuje, odnosno novi portal freelanceri 1. jula. Danas je 3. Govorili smo o tome da će moći da ga koristi oko 100.000 freelancera, onih koji ostvaraju prihode radeći sa fizičkim licima u Srbiji, fizičkim i pravnim licima iz inostranstva. Kakva je situacija danas? Već imamo prve prijave i to je dobro. Vidimo da se već koristi. Vidimo da ima i nekih još nedoumica, tako da treba koristiti portal jer stvarno na tom mestu imate sve informacije koje su vam potrebne. Napravili smo jedan vodič, do sada on ima negde skoro 60 pitanja, najčešćih pitanja koje ljudi imaju u vezi prijavljivanja poreza. Dakle, zaista jedan koristan alat i takođe ima nekoliko drugih korisnih alata. To je pre svega test samo procene da li ste neko ko može da radi kao freelancer, odnosno da li ste fizičko lice iz Srbije ili ste pravna lica ne mogu da rade kao freelanceri. I onda vas sajt, portal vas vodi na test da procenite da li su vaši prihodi oni koji možete da prijavite kao freelancer. Dakle, odgovarate na neka pitanja da li sa isplatiocem imate ugovor, da li radite preko platforme i slična pitanja, dakle, da li je to prihod koji ulazi u ovaj način oporezivanja i onda vas portal dalje vodi na kalkulator poreza, dakle vi možete da unesete iznos koji ste zaradili kao freelancer i portal će vam na jedan vrlo jasan način pokazati obe opcije oporezivanja. Dakle, postoje dve opcije za one koji zarađuju do 96.000, dakle neko ko povremeno radi kao freelancer, malo zarađuje na taj način i ima druga opcija za one koji stalno rade kao freelancer i zaista zarađuju veće iznose, dakle njima je povoljnija ta druga opcija i onda imate zaista jedan dobar pregled koliko ćete dati za porez, koliko za doprinose i na osnovu toga birate opciju i idete dalje na prijavu. Da li to znači, i sada ste napomenuli, da je portal prilagođen i onima koji ostvaruju povremeno prihode, ali i onima koji ostvaruju stalno prihode radeći kao freelanceri? Jeste. Dakle, zaista je u ovoj reformi uzet u obzir i jedan i drugi slučaj. Dakle, mi smo i napravili jednu kalkulaciju koju imate u vodiču. Dakle, negde do 160.000 dinara prihoda vam je bolje da koristite prvu opciju. Dakle, recimo neko ko zaradi 60.000 kao freelancer, njemu bi u opciji 1 poresko opterećenje bilo negde oko 8%, a u opciji 2 50%. Dakle, a neko ko zarađuje recimo 300.000, njemu bi po opciji 2 opterećenje bilo oko 20%, a po opciji 1 više od 30%. Dakle, negde na 160.000 je ta granica gde je jednako poresko opterećenje. Dakle, ko manje zarađuje, bolja mu je opcija 1. U svakom slučaju, meni je na osnovu ovoga što ste nam sada rekli jasno, vi potvrdite da li je tako da kada pristupe portalu, odnosno uđu na portal, postoje jasna uputstva, instrukcije gde praktično ne bi trebalo da ima nedoumica nekih i nesuglasica. Da li postoji dodatno objašnjenje možda za one kojima je to potrebno? Mi ćemo redovno puniti portal sa novim pitanjima koje stižu. Dakle, sada imamo odgovore na sva najfrekventnija pitanja. Poreska uprava je dala te odgovore. Dakle, to su i, mogu se smatrati, zvaničnim uputstvima kako to koristiti. Ono što je dobro kod portala jeste da vi dalje možete komunicirati sa poreskom upravom ako imate neke nedoumice. Takođe, još jedna dobra funkcionalnost koju možda nisam pomenuo, to je mogućnost otvaranja naloga i vođenja prihoda. Dakle, ne morate da pamtite ili negde zapisujete koliko ste prihodovali, možete to na portalu da unesete i kada dođe vreme za popunjavanje poreske prijave, vi samo prosto klikom prevučete te prihode u prijavu i unećete sve što je potrebno. Da li to znači da se iz Beograda sada freelanceri komodno mogu baviti poslovanjem širom sveta?
Da, ovo je sada zaista jedan inovativan i zaista jedan jednostavan sistem. Ne znam da li može jednostavnije od ovoga. Dakle, vi u poresku prijavu unosite sistem, povlači vaše osnovne podatke, vi obeležavate samo da li ste zdravstveno osigurani, unosite prihode i birate jednu od dve opcije. Dakle, vrlo je intuitivno i jednostavno i za nas kao domaća lica, a i za strance. Njima će u početku biti potrebna pomoć. Mi sada radimo na razvoju engleske verzije sajta, dakle da bi zaista i oni stranci koji dođu u Srbiju da rade odavde kao freelanceri mogli da se snađu. Beograd je, to znamo, prema nekim istraživanjima, izveštavali smo o tome, među top 10 destinacije bio za digitalne nomade. Kakva je situacija u ovom trenutku i koliko ovaj portal može da utiče na to da situacija bude povoljna po nas? Ono što smo čuli na predstavljanju portala, na lansiranju portala od predstavnika vlade, jeste da smo i dalje zaista interesantna destinacija. Naša zemlja je imala razne vrste olakšica za ljude koji se bave i IT-em i inovacijama. Ono što je dobro sa ovim portalom i sa ovom reformom oporezivanja freelansa jeste da smo prepoznali te moderne trendove. Dakle, nije samo pandemija uticala na to, jeste da u velikoj meri, ali i sam napredak tehnologija. Zaista vidimo da puno i mlađih i starijih rade kao digitalni nomadi, dakle traže i dobru zemlju za život, a i dobar poreski sistem. Mi sada sa ovom reformom zaista imamo povoljan poreski sistem za freelancere i zato i očekujemo da će njih biti u većem broju, jer oni ne samo da dolaze i donose dobre poslove, već donose ono što je još važnije, to što kažu know-how, odnosno znanje sa sobom, koje onda zaista mogu da podele ovde i u Srbiji, a to je ono što je nama potrebno. E, ono što vi pripremate svakako, i to je očigledno potrebno, je obuka za javne službenike i freelancere. Kada će to krenuti, kome je namenjeno, zbog čega? Dakle, kao i u svakoj reformi, kada smo radili neke portale ili neke tako digitalne načine rada, dakle, bilo su građevinske dozvole, sezonski poslovi, sada freelanceri, e-fakture, na primjer, videlo se da su obuke zaista potrebne, jer sve što je novo zahteva malo vremena da se ljudi snađu. Videli smo sada i već u prvim prijavima preko portala freelanceri da ima grešaka. Dakle, ljudi se malo teže snalaze. Videli smo i na samom lansiranju da ima zaista puno još nedoumica, nekih pitanja koje su na prvi pogled možda jasna, ali eto, ljudima to nije jasno. Dakle, potrebno je i javne službenike koji će koristiti ovaj portal, a i same freelancere dodatno obučiti, dakle, na konkretnim primjerima, na radu, na portalu, da zaista vide gde je potrebno kliknuti, šta je potrebno uneti, i mislimo da će to zaista vremenom zaživeti, jer i ovi drugi portali koje sam pomenuo sada besprekorno rade, u početku je uvek bilo nekih problema. E sad, da nam potvrdite ako želite i kažete možda malo više o tome, o pripremi novog portala B2B, koji bi trebalo da poveže male privrednike i velike biznise po principu ponude i tražnje. Dokle ste stigli sa tim, šta bi to trebalo da nam donese, šta da unapredi? Upravo razvijamo koncept kako bi taj sistem mogao da radi. Dakle, ono što je uvek jedno od čestih pitanja malih privrednika jeste kako da se ja povežem sa nekom velikom kompanijom i da radim za njih, jer na taj način obezbeđuje dugoročno posao, odnosno izvor prihoda. Dakle, ideja nam je da zaista napravimo jedan portal, veliki, mali radni naziv, da ih po principu ponudi i traži. Dakle, velika kompanija će reći šta je potrebno, mali će videti da li mogu na to da odgovore i da nađemo jedno mesto, a to je uvek dobro imati jedno mesto na koje idete, da ne morate s interneta da skupljate ili iz različitih propisa informacije, na jednom mestu da nađete kompaniju s kojim bi mogli da sarađujete i da se s njom povežete. Lako nam je da učimo kad imamo sve u jednoj knjizi onako spakovano. Recite nam još samo adresu portala freelanceri koji nam je dostupan od 1. jula za sve slobodnjake. freelanceri.purs.gov.rs. Dakle, sad je tamo sve jasno. Ko se bavi ovim poslom, trebalo bi da pristupi, da se pridruži porodici koja će narasti na 100.000 ili dalje ostaje taj broj. Mi verujemo da će biti i više. Od tih 100.000, negde 70.000 je oni koji rade preko platformi poslove za nekog inostranstva. Puno je ljudi koji mogu raditi i ovde unutar Srbije za domaće fizičko lice. Dakle, ono što je dobro kod ovog portala jeste i ove reforme jeste što ćemo sada imati konkretnije informacije tačno koliko u stvari freelancera ima u Srbiji, ko sve radi taj posao, jer je to dobro da onda ako je potrebno još nešto prilagoditi za njih, imamo na osnovu konkretnih brojki to da uradimo. E, mislim da ste nam za sada rekli sve, odgovorili na sva pitanja, vidit ćemo se mi svakako opet. Naš prvi gost ovoga jutra bio je Ivan Radak iz NALED-a.